Gospodin predsjedniče, završavamo realizaciju našeg projekta. Ja sam malo pre van programa rekao da je bio veliki broj Dimitrovgrađana koji su pitali, ja bih rekao, onaj lični deo koji mi ne obrađujemo, pitali za svoje probleme, za da ih ne nabrajem. Mene u profesionalnom poslu interesuje u ovom konkretnom slučaju dimitrovgradski interes. Dakle, ono što je od šireg značaja i ono o čemu, kada budemo vi razgovarali, može da ima dalje neki trag u smislu napretka. Pa evo, pitaću vas najpre, dve žene su se javile starije, neko je selo Dol, u Brdu. Boljevdol, bravo. Da je napuštena da li crkva ili manastir i da se javilo još nekoliko njih, ali opšte pitanje, a to je koliko ulažete i kako brinete o hramovima? Aha. Pa gledajte, što se tiče generalno manastira i crkava na teritoriji opštine Dimitrovgrad i kako se one finansiraju, ja sad mogu samo da kažem ono što ja mislim da je prilično ispravno, a to je da se većinom finansiraju od strane donacija koje crkve i manastiri prikupljaju direktno od ljudi, od vernika, od donatora koji su znači nešto veći. Eparhija Niška dosta sredstava izdvaja za crkvenu opštinu, zavisno tamo gde su i potrebe. I opština Dimitrovgrad manji deo sredstava znači izdvaja za verske zajednice, a pošto je tu samo pravoslavna crkva, odnosno eparhija, odnosno parohija Dimitrovgradska, koja se jedino javlja znači, na tom konkursu, dakle sva sredstva znači, idu upravo parohiji Dimitrovgradskoj. Ideja je bila znači, da opština Dimitrovgrad ne ulazi u pojedinačne projekte, pojedinačne crkvice, manastire, nego sve to radi preko gradskog paroha, u ovom slučaju znači, do paroh Lazić, i zajedno sa njim praktično dogovaramo ono gde bi opština Dimitrovgrad mogla da pomogne, a gde je potrebno. Nismo mi radili nikakve velike projekte, da se razumemo, ali smo pomogli kod rekonstrukcije krovova, ograda, zidova, tamo gde je prodrala vlaga. I zadnje što smo pomogli, to je kod izgradnje ove crkve, znači u Kusoj Vrani, gde je prvenstveno eparhija Niška znači, dala sredstva, ali 600.000 dinara znači, su i sredstva opštine Dimitrovgrad znači, za izgradnju znači, te crkve. Da se razumemo, dakle, mi nemamo ni obavezu zakonsku da izdvajamo znači, bilo kakva sredstva, ali to je nešto što je dobra volja opštini što traje godinama unazad. Mi svake godine raspišemo konkurs za verske zajednice, on je zavisno kako kada, bio nekad i dva, bio nekad i tri, ali u principu je oko milion dinara znači, na godišnjem nivou. Što su sredstva, kažem vam, dovoljna za da se pokriju neki troškovi manjih rekonstrukcija. Ove godine smo izdvojili 2 miliona, jer je trebalo malo više sredstava, jer smo odvojili, kažem vam, 600.000 za Kusovranu i 200.000 dinara za manastir Sveti Dimitrije ovde, ili poznatije manastirče, a 1.200.000 je išlo preko parohije Dimitrovgradske, pa se one raspoređuju, ne znam, mislim da je tu, da su tu i sredstva za ogradu oko crkve, znači u Smilovcima, i sad ne držite me za reč, pošto ja s njima znači nemam taj nivo komunikacije, u smislu znači da ja njima nešto pričam šta treba da rade, oni to znaju, tako i konkurišu, a na kraju znači donose izveštaj, odnosno predaju izveštaj opštini Dimitrovgrad šta je rađeno sa tim parama, tako da smo po tom pitanju čisti. Ono što ja mogu da kažem meštanima koji se raspituju i pitaju, kad se uključuje opština Dimitrovgrad, dakle, uvek puštamo prvo meštane, da oni krenu sa akcijama prikupljenja sredstava za obnovu njihovog hrama, crkve ili šta god već. Što to kažem? Zato što tada se vidi s jedne strane i volja i želja tih meštana i aktivnost znači, meštana da su spremni i da im je bitno da se crkva u njihovom selu na neki način obnovi. Opšte, pošto nikada znači, oni sami ne mogu da skupe znači, sredstva, vrlo često se i mi uključujemo,
kao opština Dimitrov, što preko raznoraznih akcija kada im pomognemo, znači ovaj, sa donatorima, što direktno, znači sredstvima iz opštine Dimitrov, a što znači preko ovaj, vladike Niškog gospodina Arsenija, gde tražimo naravno novac i preko paroha Dimitrovgradskog zvaničnim kanalima prema ovaj, pravoslavnoj crkvi ovaj, Srbije i na taj način skoro uvek skupimo znači, sredstva za obnovu nekog manastira, crkve, hrama, šta god već. Tako da, rekao sam vam, znači, krenite sa idejom obnove, to nikad znači, ne može da se završi za mesec, dva ili tri, obično su potrebne godine, nekoliko godina, ali kogod je krenuo i gde god je postojala volja meštana da se crkva obnovi, obnovilo se. Dobro, evo, pitali su za Boljev dol. Neka krenu. Znači, oni, znate kako, ne mogu sad ja da kažem, znate šta, hoćemo da obnovimo, mora znači, da oforme prvo organizacioni odbor, odnosno odbor koji će, znači, ovaj, prikupljati sredstva. Pa taj odbor u stvari dobije podračun kod naše parohije Dimitrovgradske. Pa podračun možemo i mi da znači, damo u budžet ovo što je Dimitrov. Pa se određene znači, sredstva tamo slivaju. Dakle, to je u stvari način kako se prikupljaju sredstva znači, za jednu crkvu. Počinje u stvari na taj način. Ali meštani su ključni. Pa oni pošalju pisma, dopise svojim, da kažem, suseljacima koji su negde po belom svetu i u Srbiji, da svako znači donira za obnovu manastira ili obnovu crkve, znači seoske crkve, ovaj i to tako krene. A opština se uključuje u jednom trenutku. Znači mi se uključujemo, oni krenu. Krenu sa izgradnjom, krenu znači do negde, i onda se i opština uključuje, znači sa svake godine znači donira određena sredstva da bi se taj ovaj manastir ili crkva završili. Dobro, dva detalja. Ja se sećam kad smo ono prošli put razgovarali, vi ste inicirali upravo to, aktivnosti u mesnim zajednicama, da ljudi zovu, da pitaju, da predlože... Pa znači šta? Gledajte samo nešto vam kažem. Vi dolazite iz nešto većeg grada gde su sela još uvek živa. Možda imate znači, neko selo koje je totalno ovaj, već pred umiranjem, pa ali većina znači, naših sela se svodi znači, na nekoliko meštana. Nažalost. Znači, ostalo su sela u Ponišavlju, a sela znači, u Zabrđu, možda dva sela znači, gde još uvek ima više od 20 ili 30 meštana. I konkretno Boljev dol. Boljev dol ima dva stanovnika, a sad mislim da nema ni jednog više. A do skora imalo dva stanovnika. I sad gledajte, vi, ako meštani sami nisu zainteresovani, ne očekujte da će opština sad da krene da za dva meštana pravi crkvu. Znači, Boljev, i kada oni kažu, nisu Boljevčani samo dvojica koji žive u selu, slažem se. Zato treba se organizovati. Zato napravite organizacijon odbor. Ova žena je iz Boljev dola, živi u Pirotu. Tako je, mora da napravi organizacijon odbor. Znači na terenu, bilo da je to iz Pirota, iz Dimitrova, znači ljudi koji su poreklom iz Boljev dola. Napravi znači, odbor koji će sad da kontaktira sve ljude poreklom iz Boljev dola koji su se interesovani znači, da pomognu, a većina jesu se interesovani i nekim donacijama kreću. I to su prve donacije znači, koje krenu i ako je u pitanju crkva koja treba se rekonstruiše, prvo što naprave od tih para, naprave projekat, rekonstrukcija. Pa onda znaju bar koliko para treba i svega ostalog. Znači, ne možete vi sad, znači, da bilo odakle, znači, kažete, vi morate uvoljiti, ne moramo mi ništa, da se razumemo. A ako pravimo prioritete, oni će, Boljedol će biti po toj logici poslednji, znači, nažalost, ovaj, po tim prioritetima smo to što nema meštana. Ali ako oni sami krenu, i to je ono što mi tražimo, da meštani sami krenu, da mi vidimo volju, želju meštana, da stvarno to žele, to vidimo tako što su spremni da i oni doniraju određena sredstva, onda vidimo da su stvarno zainteresovani za nešto ovako i onda se opština uključuje. Da mogu ja da vas zamolim da vam predložim da pošaljete nekoga ko je po vokaciji odgovoran za to. Samo da naprave uvid u to da li je to propalo, da li krov prokišnjava, kakvo je stanje te crkve ili manastira, pa da to objavimo da ljudi znaju. To treba parohija Dimitrovgradska znači da radi. To ne treba znači da radi opština Dimitrovgrad. Jel imate predsednika crkve na opštini? Postoji znači predsednik crkve na opštine, blagajnik, postoje znači svi ti ljudi. I oni treba znači da rade taj posao. A meštani jesu zainteresovani za svoje mesto. Oni treba se okupe. Kako da vam kažem? Sad da mi pravimo znači ovaj presek, za očekivati od opštine znači da pravi presek stanja puteva, vodosnabdevanja i svega ostalog. A što se tiče znači, manastira i crkvi, to uglavnom znači, se svodi znači, na crkvenu opštinu i svodi se na same meštane znači, koji su zainteresovani za svoj ovaj, lokalnu crkvu.